i ja ću ukratko da vas upoznam sa finansijskim izveštajima i to sa korigovanim finansijskim izveštajima za 2012. godinu, kao i sa polugodišnjim izveštajima za 2013. godinu. Prilikom usvajanja finansijskog izveštaja za 2012. godinu, rukovodstvo, nadzorni odbor i skupština akcionara Tigar AD su doneli odluku da se finansijski izveštaj za 2012. godinu koriguje. Osnovni razlog korekcije, Srđan je već rekao, ali samo da kažem i to, da je bila procena da u bilansima određene pozicije nisu vrednovane na pravi način, što nije održavalo pravo stanje poslovanja kompanije, te iz tih razloga je jedna takva odluka doneta. Da bi se taj proces završio, koji je, da kažemo, bio dosta ovako objeman i sveobuhvatan, trebalo je preduzeti niz aktivnosti u kompaniji, da bi se, da kažemo, taj proces na neki način priveo kraju i da bude urađen u vreme koje je bilo i predviđeno, pošto i tu postoje određeni, da kažemo, zakonski rokov. Prva aktivnost koju je trebalo sprovediti, to je bio popis imovine i taj popis je organizovan pod 30.4.2013. godine, znači po tim datumom je izvršen popis celokupne imovine Tigra, i to Tigra AD i proizvodnih zavisnih društava, znači tu je bila obuća, tehnička guma i hemijski proizvodi, dok od ostalih zavisnih društava imovina nije popisivana na takav način. Cilj popisa je bio da se utvrdi stvarna vrednost imovine i da sva ona imovina koja nema realnu vrednost da se obezvredi ili da se predloži za otpis, što su i komisije to uradile i to su predložile nadzornim odborima. Nadzorni odbori su takve odluke usvojili i takve odluke su isprovedene u knjigovodstvu kompanije gde su izvršene sve te korekcije na imovini. Takođe, jedan od zadataka je bilo realno vredovanje potraživanja. Tako da i tu smo imali određene korekcije kod potraživanja i sva ona potraživanja za koja se smatralo da nemaju svoju realnost ili da po knjigovodstvenim standardima treba da se izvrši njihova ispravka, to je urađeno i izvršene su ispravke na potraživanjima u određenom, da kažemo, obimu. Sve te korekcije koje su izvršene na imovini, na potraživanjima i na ostalim kategorijama su promenile rezultat kako zavisnih društava, tako i matičnog društva. Iz tih razloga trebalo je izvršiti korekciju kapitala kod zavisnih društava, što je učinjeno. Znači, došlo je do smanjenja kapitala kod zavisnih društava, a samim tim došlo je i do smanjenja učešća matičnog društva u kapitalu zavisnih društava. Sve te korekcije, kada su knjigovodstveno sprovedene i kada je napravljen finansijski izveštaj, pokazane su, da kažemo, određene promene koje su u odnosu na nekorigovani rezultat bile relativno, da kažemo, visoke. Znači, došlo je do promene poslovnog rezultata u negativnom smislu i on je negde korigovan za oko 2,2 milijarde. Takođe je došlo do smanjenja imovine i do smanjenja kapitala preduzeća. Samo da napomenem da sve ove korekcije koje su izvršene u korigovanom finansijskom izveštaju, one se ne odnose samo na 2012. godinu. One se odnose na jedan duži period, unazad od 2012. godine, znači pa na dole, iz razloga što u tom periodu rukovodstvo i organi upravljanja nisu donosili odluke o korekciji tih, da kažemo, imovinskih pozicija, bez obzira što je verovatno i u tom periodu imalo potrebe da se takve korekcije rade. Znači, u ovom periodu mi smo obuhvatili korekcije koje se odnose na jedan duži period i on, znači, se povlači od 2012. godine, više godina unazad. I znači, što se tiče samog šestomesečnog izveštaja, šestomesečno poslovanje je takođe negativno za kompaniju. Razlog, da kažemo, negativnog poslovanja prvenstveno leži u veoma, da kažem, malom obimu rada koji smo imali u prvom kvartalu i tu je gubitak, i tu su i ostvareni, da kažemo, da kažemo, nepovoljni rezultati, odnosno gubici u tom periodu su znatno veći nego što je to bio slučaj u drugom kvartalu. U drugom kvartalu rezultati su više struko bolji nego što je to bila situacija u prvom kvartalu. A s obzirom na situaciju da je jul i avgust po rezultatima isto bio relativno dobar, očekujemo da će i treći kvartal da bude znatno bolji nego što je to bila situacija u prethodnim kvartalima. A procene su da ćemo i do kraja godine uspeti
da ostvarimo relativno dobre rezultate, jer svi trendovi ukazuju na to, tako da do kraja godine poslovanje Tigra treba da se stabilizuje i da dođemo, da kažemo, u zoni jednog normalnog poslovanja, koje ćemo danas stavimo u 2014. godini. Nadamo se da ćemo to da postignemo, tako da u tom pravcu se i sve aktivnosti realizuju i sprovode, da se znači poslovanje od 2013. godine pa nadalje stabilizuje i dovede u jednu normalnu poziciju.